Udruženje Na pola puta u Pančevu postoji od 2006. godine i pruža podršku osobama sa intelektualnim teškoćama. Nastalo je na inicijativu roditelja koji su prepoznali potrebu da njihova deca žive kvalitetnije kada oni nisu u mogućnosti da im pruže podršku. Tako je 2007. godine nastala mala kućna zajednica koja funkcioniše i danas. To je usluga socijalne zaštite koja omogućava da osobe sa intelektualnim teškoćama žive jedan najnormalniji život koji žive njihovi vršnjaci. Dakle, osobe žive samostalno, ali uz podršku asistentkinja. Ta podrška zavisi od potreba ukućana, koji su osoba koja su u toj kućnoj zajednici. U našem slučaju to je 24-časovna podrška. Te asistentkinje su zaista podrška. Ne rade ništa umesto korisnika, nego prosto samo pružaju podršku. Dakle, to je, znači, oni sami uz podršku prave, kuvaju ručak, spremaju stan, dolaze im gosti, naravno dolaze i roditelji u posetu, idu sami, trudimo se da organizujemo da idu da sami plaćaju komunalne račune, sami idu u prodavnicu da kupe namirnice. Dakle, to je jedan život kao što ga živim ja, kada živim sama van svojih roditelja, i to je nešto što je zapravo jeste najnormalnije za ovaj uzrast. Grad Pančevo ima dugu tradiciju saradnje sa nevladinim sektorom, a posebno sa udruženjima koja se bave osobama sa invaliditetom i teže hronično obolelim osobama. Ono što je vezano za osobe sa invaliditetom je mnogo važnije da je reforma sistema socijalne zaštite negde stimulisala zapravo da se oni pojave kao pružaoci određenih usluga socijalne zaštite, pre svega u lokalu, i da počnu prethodnih godina kroz razne pilot projekte da razvijaju te određene usluge, a da do današnjih dana budu u situaciji da se i licenciraju kao pružaoci. Udruženje Na pola puta jedno je od prvih koje se profilisalo kao pružalac usluga i jedno od prvih u Srbiji koje je dobilo licencu za pružanje usluge stanovanja uz podršku za osobe sa intelektualnim teškoćama. Ono što je bila priprema za donošenje zakona o udruženjima i one uredbe o finansiranju udruženja i funkcionisanju, mi smo na neki način bili grad koji je pilotirao određene programe i način finansiranja iz budžeta, tako da je to nešto što već nekih deseta godina lokalna samouprava radi u skladu sa svim zakonima i onako potpuno transparentno. Pored stanovanja, uz podršku udruženje Na pola puta se bavi aktivnostima koje se baziraju na tome da osobama sa intelektualnim teškoćama omoguće slobodu izbora i odlučivanja. Jedan od važnih segmenata rada udruženja je i radno angažovanje osoba sa intelektualnim teškoćama. U jednu ruku bavimo se promovisanjem i prosto upoznajemo lokalne poslodavce, ali i lokalnu sredinu uopšte, da zapravo osobe s intelektualnim teškoćama mogu i treba da budu radno angažovane i da zaista mogu da budu korisne i da mogu mnogo da pruže. To je jedan, da kažemo, jedan smer u kom radimo. Drugi pravi smer je da smo organizovali radni centar i gde naši članovi svakog radnog dana od 9 do 1 dolaze u radni centar i tu su, da kažemo, radno angažovani. Članovi udruženja uglavnom su osobe koje su završile proces obrazovanja i sa njima rade mladi stručnjaci, defektolozi, pedagozi, psiholozi. Ja sam ovde radni terapeut u proteklih godinu dana. Pa, kao što vidite, mi se ovde bavimo raznim kreativnim stvarima, pravimo nakit od sitnih perlica, tkamo, radimo dekupaž, radimo i druge aktivnosti poput zabavnih nekih, igramo društvene igre, Čoveče naljuti se. Imamo pored radnih, edukativnih i zabavnih i aktivnosti koje u stvari predstavljaju one aktivnosti koje bi oni radili kod kuće. Znači, spremanje stana, čišćenje, sakupljanje stvari sa stola, tako da uče neke praktične aktivnosti za život. Udruženje volim da dolazim, da se družim i da naučim nešto novo i da radim. Sad momentalno radim vez i kupaž.
volim da se slikam, volim fotografiju i volim da plešem i pišem pesme. Da. Ja uvek volim da dođem ovde kod moje Sandre da radim, a petkom kom Ana, ja, Milena i sesa uvek spremam ovde staniče. Pa volim da dolazim da se družim, da upoznam nove ljude, da radim na razboju, pravim šalove. Prvo se postavi osnova, pa onda provlačimo kroz ničanice i na brdo i onda tkam. Ja sam ovde više od 2 godine. Prvo sam bila kao volonter, pa sam bila, da, volonter, pa pomoćni radnik, drugaricama, koleginicama sam pomagala oko omladine, oko dece. Zarada od prodaje predmeta koje prave članovi udruženja je simbolična i koristi se za kupovinu novog radnog materijala, kao i proslavu izlaskom u grad. Stručnjaci ističu da je ova populacija još uvek izolovana, iako zaštićena, te da je cilj osposobiti ih za uključivanje u realne radne procese.